s obzirom koliko je kiše padalo i stalno kiša i toplo kiša i toplo, evo jutro se promicala neka kiša, juče je padala kiša, prekjuče me je prekinula pred kraj prskanja. Dobri su ovi moji orasi, mislim, koliko god bili generalno loši, zdravi su, tek ponegde pomalo pegavosti, nije to ništa strašno. Evo. Vrh se rumeni i po koji list, evo, da ima nešto malo pegavosti, inače sve ok. Dobro sam prošao, to jest dobro prolazim još uvijek. Sad završavam ono što me je prekjuče prekinula kiša, a inače već sam kasnio jer nikako da dođem u priliku da prskam kad svaki dan, ali svaki svakcati dan pada kiša. I također zbog toga ovo je već bilo spremno za freziranje. Nikako da isfreziram. Danas sam došao. Pa šta mi Bog da. Vidimo se u sljedećem videu, drugari.